dragi gledaoci, došli smo u vilu Maje i Alena Hadrovića na Kosmaju. Danas smo popričali sa njima na razne aktualne teme, dotakli smo se i njihovog privatnog života, ali i realitija. Ostanite u narednim minutima kako biste saznali o čemu je reč. Uživajte. Hvala vam što ste nas ugostili u vašem divnom domu, zapravo vikendici. Kako ste na samom početku? Hvala što ste došli i dobrodošli. Dobro smo, evo, od ranog jutra smo odveli decu u vrtić i došli evo ovde i danas ćemo ostati malo, evo, lep je dan pa da iskoristimo. Ali koliko vremena često provodite ovde? Jel ste često provodili tokom leta? Boga mi, ovo leto skoro smo i živjeli ovde, da tako kažem, stvarno. Kad nismo ovde, eventualno odemo do Beograda, završimo obaveze i konstantno smo bili ovde. Ja smo kasno počeli sa izdavanjem, pa smo, hvala Bogu, imali, eto, da li hvala Bogu ili ne, ali svakako iskoristili smo lepo leto dok nismo krenuli da izdajemo. Posle toga ipak... Da. A koliko su trajali radovi? Koliko je sve dugo trajalo? Koliko sam ja čula, 2-3 godine? Šta je najteže negde, palo? Pa Boga mi svašta. Svega je bilo od travnjaka do bazena, do bazeni najviše muke zadao, to je stvarno bilo dosta grešaka na bazenu, ispravljanja, puštanja vode, bilo je dosta to posla i svega, hvala Bogu, uspeli smo sve da pregramimo. Da, bilo je dosta vremena je trebalo, mislim, svega, i živaca, i novaca, svega, to, mislim, ja mislim da svaki čovjek koji radi kuću zna da tako to ide, ali evo, krenuli smo pa. A mlađi, zaista si posvećena majka, kuvaš, sređuješ, čistiš, kako imaš vremena sada i ovde, recimo, i do vikendice da dođeš da sve središ, počistiš, koliko ti je to teško, šta ti je zapravo najteže? Pa nije da nije teško, stvarno ne znam nekak gde ću pre, da li ću oko njih, da li oko kuće, pa evo on zna, on nekad se ljuti kad ja njih ne znam, više sam sa njima, a tipa sređujem ovde za, na primjer, goste i čuje se. Da, stvarno i oni su dosta vezani za mene i ja sam naravno za njih i nekako ne mogu još uvek da se predam 100% poslu, na primjer sad trenutno kuća, jer su oni tu, ali eto, nekako stignem, ne znam ni sama kako kad me pitate, ali stignem. Ona je jako osjetljiva što se tiče dece i to je nevjerovatno, ona čim čuje da neko se od njih žali nešto, ona odmah trči, ona ostavlja sve obaveze, što mene nekad iznervira, ali šta da se radi. Ja, na primjer, nisam takav, ja im pustim crtani, sa mnom su mirni ko bubice. A da li ste pomišljali nekada da odustanete? Od čega? Iskreno, to nije bila opcija, jer smo već jako zagrzli, ali i tekako smo pomišljali, nam da nam se smučilo na momentu i kuća i sve, i došlo nam da plačemo od muke, evo, iskreno ti kažem. Ali evo, svakoj muci ima kraja i ubiramo sada plodove toga što smo se mučili, tako, ljubav? Jeste, stvarno, ja se sećam, znači, šta god nešto zakrenemo, uvek nešto se desi, znači sve nešto naopako i nikako jedno vreme nije htelo, ali, da, ali, eto, izborili smo se iz svega toga i, eto, zajedno, stvarno, zajedno, držeći se, podržavajući jednog drugog i, stvarno, eto, uspeli smo. Znate kako, sve se nešto desi, ili seku kablove, ili prignječe, kanalizacione cevi kad rade, ili pušta bazen, ili se oroni zemlja, ili krtici iskopaju travnje, pa mora da se iz početka stavlja mreža da se zezve. I to je tako bilo, bilo svega, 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 da vam ne pričam. Ili majstori pločice fuglu ne očiste, pa moramo da to šmirglamo. Sve duplo i poslovi. Neiskusni smo u ovome. Da. Zato kao, treba biti tu. Ja kažem, šta ja da budem tu kad ja ni ne znam ništa? Ja sada znam, naučio sam se, ali tad ništa nisam znao. Tad su mogli šta god hoći. Ja sam negde pročitala da vi razmišljate o još nekretnine, je li to tačno? Razmišljam o ovom biznisu. Da, znači, planiramo vratno prodaju stana, već smo ga stavili u oglase, i plan nam je da napravimo još dve ili tri, ne ovolike veličine, ali manje, tako je, naravno i sa manjim nekim bazenima, ali to je više kao neki biznis plan, o tom potom, nećemo još ništa da kažemo, da to nam je neki plan, nismo još, kad prodamo stan, pa polako, da ćemo kupujemo drugi stan, ili ćemo kupujemo kuću da živimo u njoj, ili ćemo uđemo u taj biznis, Maja nije toliko taj biznis, ona je više da... Upravo sam to htjela pitam, da li si ti Maja za to? Pa, mislim da je on malo, da kažem, ne pretero, ali povuklo ga je sve to i
Naravno, mislim, to je sve lepo, ja se sa tim slažem, ali da ne budu 3-4 kuće, nego da bude tipa 1-2, eto, 2, a ne bude ni jedna, jedna je malo, ali... Jeste, jedna je velika obaveza. Da, jer sada vidimo to kako je, to je ono, dok smo mi gradili sve to, wow, bilo je super, aha, možemo još, ne, još par kuća, ali sada kako krenuli smo da radimo, da izdajemo, velika je to obaveza. Ti ne voliš toliko cenama da pričaš, ali negde sam pročitala da, da vas je negde bazen najskuplje izašao, je li to istina? Tako je. Tako. Da je kuća negde preko 200.000 evra da je uloženo sve. Sve zajedno sa bazenom je uloženo oko 200.000 evra, bez nekretnine koja je kupljena, kad smo kupili plac, ali ovaj, dobro, to nije neka cifra, ne znam što se ljudi frapiraju, to kada, opa, ovo su žirovi pali od ozgo. Ovaj, to nije neka cifra, ne znam da li ljudi znaju koliko košta stan u Beogradu i tako dalje. A kako ste proveli ovo leto? Jel ste bili negde na moru? Po čemu ćete pamtiti ovo leto? Pa bili smo, da, početkom juna, bili smo u Grčku, tamo baš volimo da provodimo vreme, nekako, eto, osjećamo se tako doma, domaće. I deca isto vole, pa, ovaj, šta znam, pamtit ćemo, najviše, ja mislim, po Kosma, jer smo stvarno često dolazili ovde, i, ali lepo nam je, stvarno, pozovemo i moju porodicu, i njegovu, i prijatelje naše, i stvarno onako lepo provodimo vreme. Ovo leto nam je onako jeste, lepo smo iskoristili. Jeste, stvarno, izdruženje, jeste se. Da. A znate, znate kako kažu, na vikendici najmanje uživa vlasnik. Tako da, da gosti koji dođu u suštini ono, najviše uživaju i ovo je nama je opet drago da ih ugostimo, naše prijatelje. I stvarno nam je bilo prelepo ovo leto. A dobro, i more je bilo isto prelepo. Jeste, more prelepo, da. Takođe, i moram vas pitati za krštenje, kako je bilo na krštenju, da li ste zadovoljni sve kako je proteklo? Videli smo da je bila i Aleks Nikolić isto, mnogo vaših prijatelja. Jeste, jeste, bila i ona i Paula i da, Rijalda nije mogla, ovaj, nažalost, ne znam ko još, Jovana isto, Ljubisavljić isto nešto nije mogla, ali dosta smo zvali, naravno, hvala svima koji su bili i koji nisu, mislim, tamo vam posla, ali lepo, lepo smo se probali, onako, ne znam, baš nam je bilo lepo. Jeste, jeste, baš je bilo lepo. Da. Dobro, a recite mi, kako, da li se čujete sa Aleks Nikolić? Kako se ona snalazi u ulozi majke? Da li se neki savjet dala ti? Čula smo se u početku, da. Ovaj, ne znam sad tačno oko čega. Mislim da nešto bila pitala, ali naravno ovaj, šta god ovaj, joj je bilo trebalo tu. Rekla sam da sam tu i za u buduće, naravno. Da. Ali mislim da se i tekako dobro snalazi. Ovaj, nije me odnosno ništa nešto pitala. Ovaj, u posljednje vreme mislim da je ovaj, super i... Ono, sam, ja sad samo gledam storije, nikako da se čujemo, da se vidimo, ali eto, ono je meni super, ja nju volim i ovaj, mislim da će biti dobra. Koji ste najbolje drugarice? Da. Najbolje drugarice. Jesu, su bile u Zagrezu, jesu? Maja je bila nju postavila za vođu. Da, sećam. Ali ne moram tebe da upitam, prošli put kad smo radili intervju, u reality bio Anđelo, on je izašao iz reality, da li ste se čuli? Jel ste dalje sad u kontaktu, s obzirom na to da ste vi prijatelji, drugari? Jesmo, čuli smo se. Nažalost, nismo se videli. On je mene zvao 3-4 puta, se vidimo na piću, ja nisam mogao, 3-4 puta treba da dođe ovde na Kosmaj. Uvek se nešto izjalovilo. Ovaj, evo, baš mi postao neki dan video, onaj naš gradski kauboj pesmu, sa snimkom napisao je poruku i poslao je video za mene, naručio pesmu u onom njegovom lokalu. Tako da, verovatno ćemo se videti, ja mislim, čak i ove nedelje treba se vidjeti. Još se nismo videli, eto, i on je bio zauzet, mogu zamislim kako mu bilo kad izašao. Da, moram da te upitam, s obzirom na to da si ti uvijek iskren i direktan, kad god smo radili intervju, oni su raskinuli, tačnije, Anđelo i Anita, da li si to ispratio, ne. Imaš neki komentar? Nisam ispratio. Iskreno, nisam ispratio. Video sam nešto, mislim da je opet neka njihova fora da se zezaju. Pa jel jeste, ne znam. Nisam vidio šta se desaše. Oni izjave da su navodno rastali. Ne znam, stvarno ne znam. Dobro, sa maturom, da li mislim si se da čuo? Znam, da jeste istina da nije, ne znam, nisam ga ni pitao, niti ono. S maturom sam se čuo. Da, zvala me, bila ovaj, baš se, na video poziv me zvala pre nekih možda 2 meseca. Pa kad izašla možda 20 dana posle toga, komentar sam s dečicu i... Pozvala nam video poziv, ispričali se malo i tako. Ona ovu sezonu nije ušla. Mi ne spominjemo tu, znači ono, ja sam rekao, ja neću se mešam u te stvari, šta i kako, stvarno, imam dovoljno svojih problema i obaveza da bi tuđe čačko i zauzimo bilo čiju stranu ili bilo šta komentarisu. Da, ali negde ovako samo posto pričamo, s obzirom to se vi dugo poznate i to, ona ovu sezonu nije ušla u reality, nije ušla. Pa... Nije ušla, prvi put da ona nije ušla posle koliko, 10 godina. Da, ona je bila i... Pre toga u onim pa...
Če ono misli 10 godina realiti bilo. Misliš da neću ući? Pa ne znam, ne znam. Ako nije od početka, onda nevratno neće. A što, teško vrat kad neko toliko godina ulazi da može da izdrži, da ne uđe. A ćete otići to, jel ćete imati vremena da popijete kafu sa njom u nekom narednom periodu? Što da ne, da, što da ne. Sa kim ste još ostali u korektnim odnosima? Pa ja se, eto, sa Anđelom, sa Kenanom se čujem, sa Šebezom. S Rialdom. S Janjušom se čuo pre neki dan. Sa Rialdom, naravno. Se čula sa Rialdom, a s obzirom na to da ona uskoro postaje majka. Ja, jesam, mnogo mi je drago zbog nje, da čestitala sam joj. I nešto smo isto tako čule da se vidimo i to, ali eto, kao i sa drugima. Znači, jednostavno to vrijeme je tako postalo i dragoceno i mnogo kratko traje i brzo prolazi. I jer živo naravno u brzom vremenu, pa nikako da se dogovori. A i troje dece. I ja troje dece, stvarno ne znam gde ću pre, da se organizujemo oko svega i tako da... Vi ste toliko godina dugo i zajedno i nakon realitija, jedni ste od retkih koji ste opstali i uspeli toliko godina, pored Lune i Marka, stvarno svaka čast na tome, je li ima nekad nekih prepreka u braku, kako to prevazilazite, na koji način prevazilazite prepreke, s obzirom na to da mnogi ljudi kriju da imaju probleme u braku, a vi ste nekde onako uvijek iskreni i transparentni. Pa naravno da postoji uvijek nekih... Pa ja i on, kad se posvađamo, mi se pomirimo za 2 minuta. Jednostavno, znači, kako god da će ljudi povratiti, nekako ne možemo jedno bez drugog. Evo, ja kad treba negde da idem, mi na kraju odemo zajedno. On kad treba negde da ide, mi na kraju odemo zajedno. I onda... Ne znam, kako rešavamo. Ne znam. Pa znate koje su naše svađe? Naše svađe su tako što je Maja spora, ja sam brz. I ja sve brzo radim, ja sam eksplozivan. Ona, na primjer, sad vi dolazite, ona je, znači, ona je lagana. Znači, njoj je nesmona, ali ona čisponom. Znači, mu ovdje joj snimamo, a ja kosi travu, preznojio se ceo 300 na sat, čisti ovo, čisti. I naravno, ja se ne iznervijam, i ono, naravno, boli uvo, šta god ja pričam, boli uvce. A ko prvi popusti? On. Pa ja popustim. Ja popustim prvi, zato što ja prvi planem, u suštini. Naravno, ću popustim, bude mi krivo, posle minut. Mislim, ona već oguglava, samo... Ako više ljubomoriše? Jel si ti, Alene, s obzirom to da si eksplozivni, jel ti više ljubomoriš? Pa nemam ljubomor, stvarno. Mislim, ono, to je prevaziđeno, mi smo ipak, ono, roditelji, troje dece. Nema tu sad, stvarno nema razloga za ljubomor. Pa možda Maja više ljubomoriš. Pustiš da li sam nekada u kafanu u izlazak? Tako da ne. Sad ću ja iskreno, što ne bi iskren. On je, naravno, ljubomorniji. Šta da ispričam se? Osađali su sred intervju. Može. On je ljubomorniji. Da li ga puštam u kafanu i to? Ne puštam ga. Šalim se, ne. Pa ne ide on, 100 puta nešto. Pa ne ide, bre. 100 puta su ga zvali, sećam se. Ne volim, pa ne pada mi na pamet. Pa ajde, 100 puta su ga zvali drugari i on je rekao da mnogo lepše da ostane kući sa mnom, gledamo neki film. Pa jeste mi lepše. Sa decom, majke me, evo ozbiljno, stvarno pričam iskreno. Evo, mi smo ovde bili, sećam se, Osić me zvao. E, pa da. Nemanje, ajde, ajde, ne smeš, kažem, brate, a stvarno smo gledali, pogledali lepotu. I onda dođe zezaju, ne smeš od žene. Zavalio se u lazy bag sa svojom ženom, brate, lepo nam, brate, i sad treba idem, šta, ja sam stvarno, ako se neko ne izlazio, majku mu ja sam. A i kad bi njega hteo da izađe, izašao bi sa mnom. Ili jasno? Onda bih zaključila se negde stroga žena. Pa jesam, postala sam, da, nekako uz njega, evo iskreno ću reći pre, dobro, ja sam, on me ukazao sa 23 godine, ja sam bila i dalje klinka, i onda sam uz njega nekako postala i strožija i cenim više i sebe i znam ni da odgovorim, i to su te neke, na primjer, stvari koje sam ja... Nekaj si stakla pored njega i karakter. Jeste, karakter pre svega, da, i ono svoje ja, što se kaže, tako da... Ali nije neka velika godina u razlikama... 10 godina. 10 godina, da, ali on je to nekad ponašao ko dete, tako da se... Alina, kako gledaš ti na tu razliku u godinama? 10 godina nije ogromna razlika, taman. Kako gledaš to? Pa znate kako, meni je nekada idealna razlika na 7-8 godina, kažu muškara i žena. Negde 10 mi je neki maksimum. Mislim da sve preko toga, ja mislim da je već... Znate, žena, kažu, ranije sazri, i to je ovo, eto, gledajući, ne mogu kažem da ona bila zrela kad smo mi krenuli, ali ja sam nju video kao
devojku koju ću da vodim kroz život i da, evo što je upravo rekla, da postane ono što je postala, da zna da odgovori, da ima svoj stav i da to su trebale i godine i trebao je i jak muškarac uz devojku da bi to ona postala. Jer devojka ako nema pravog muškarca, ona će ostaviti večita balavica. Tako da mislim da sam eto prepoznao i tada to u njoj. I pričali su oni, ona je nezrela, ona je ovo, ona je ono. Niste bazirali na te komentare? Pa mislim da ja mnogo bolje znam nego svi oni zajedno. Tako da, oni da mi pričaju neki, oni znaju iskustvima. Kakvim iskustvima, znate, imate posla sa 80% tu propaliteta, znate, da neću vređen sve, ali čast izuzetcima. Proveli ste tu godine i vi nešto znate o vezama, brakovima i vi nešto znate. Ja mislim da mnogo bolje znam jer moji prijatelji su svi srećno oženjeni ili srećnim vezom. Tako da. Da, e baš kada pričamo o braku moram jedno pitanje, to je aktualna tema Sofija i Terza prevara u realitiju s obzirom na to da je Milica trudna na polju. Kako to negde komentarišete? Mnogo se o tome i pisalo i pričalo u proteklom periodu. S obzirom na to ste vi u srećnom braku, kako gledate na takve situacije koje se često dešavaju danas? Kako gledaš, ljubitinu? Pa ja mislim da je jako ružno to što uradio, naravno, žena je, da, žena je u kom sedmom mesecu, da. Nije bitno, trudna je, ne znam, očekujete dete. A ti koji je stres to za ženu? Da. Ti znaš što znate, vi žene bolje. Da, naravno, da. Stres je, mislim, sam po sebi što si ono, mislim, za nekog, naravno, prvi put, mislim da nije ona to ni očekivala, prvi put joj je da isto mlada, ali pogotovo to kad je se desilo, mogu da zamislim. Ali rekla sam, ne treba uopšte da se bazira na to, ne gleda sebi i dete i to je to, mislim, glavu gore. Mislim, lako je reći, ja znam. Da, lako je reći, da, ali... Sram ga bilo. Kako ti, ali nekao muškarac? Sram ga bilo, Džukila. Sram ga bilo. Znači, plako je tamo ko neka, znači, kada je ulazio, je jedan ljigavac, bre, odvratni. Znači, žao mi te devojke, znači, ono... Čekaš dete, on kao ulazi, mislim, ja sam rekao Maj da nije trebalo, znaš, da će tu da bude. Odmah, čini je tako bilo? Da, nije trebalo. Čini sam ušao, ma kažem, kakvi bre. Pa nije dočekao prvu žurku, već je krenuo. Jako kratko vrijeme i to se desilo. Kako bi dete zaboravio, čoveče Boži, ajde devojku zaboravi, ženu zaboravi, a kako može dete utrbi, pa tako da majci to dopuštaš, da ona pati, dete pati kad i majka, znači ono i povezani su. A Sofiju kako komentarišete? Ma nemam komentarišen, to je isto ono žbeto. To je isto, da. A kako da komentarišen? Kako bi znaš da čovjek čeka dete, znaš kako se osjeća ta devojka, kako tebe nije sramota. Pa majko, je takav frajer, pa nisi mogla da odoliš, žbeto. Znaš, posle 7 dana ti se zaljubila, pa ćeš da... Ma daj tebe. Koji savjet bi vi dali generalno ljudima koji imaju probleme u braku? Koji način se sve to prevazilazi? Polako privodimo kraj. Da li je potrebno strpljenje, lojalnost? Poštovanje, komunikacija. Pre svega poštovanje. Da, poštovanje broj jedan. Poštovanje, sa poštovanjem dolazi lojalnost, sa poštovanjem dolazi ljubav, jer ne možda nekoga ne voliš ako ga poštuješ. Koga poštuješ, toga i voliš. I to je najbitniji ključ. Ali ne moram da te upitam, s obzirom na to da si rekao da je Maja negde pored tebe stasala, očvrsto, čemu te je ona naučila? Ona me naučila da ništa ne mora odmah, da može sve polako, da nekad ono, da se ne nerviram, znači da sve može da se reši i da se sve generalno rešava. Primjer, ja sam nekad imam neki problem, ne mogu da spavam. A onda ona meni kao smiri se, zagrli me polako, ćemo da jedemo, ajde ovo, ajde ono i samo dođem. Znači vi se vodite time suprotnosti se privlače. Pa da ti kažem isto, da. Jeste, imamo mi dosta ovo, da kažem, ono istih... I sličnost, jeste. Sličnost, da, ali više ovo, drugo da se... suprotnosti privlače. I za kraj, volio bih da vas upitam šta još novo možemo da očekamo od vas, kakvi su vam planovi za budućnost, da li uopšte planirate budućnost ili gledate da se negde sve to spontano desi? Pa planiramo, da. Planiramo ovo prvo oko posla, ovo što smo pričali malo pre, oko tih kuća, izdavanja, pa onda isto, mislim, uglavnom to najviše. Ja isto gledam da se posvetim poslu, za infuzije, pa vjerojatno ću se zaposliti pored toga u jednoj, da kažem, ustanovi. Da, polako. Da, to su neke skorašnji planovi. Neki, da, nadalje nešto. Da se lepo mi situiramo s tim kućama, da se obezbedimo i da onda samo putujemo.